To je to, trening gotov. Ja ne mogu da vam opišem koliko dan počne bolje kad se ujutro odradi vežba. Ja ranije sam trenirao na istom mjestu. I padnem sa motora i slomim pozadi rebro i tu sam pa jedno dobrih mjesec dana, kako se zove, sam se oporavljao od toga, možda čak i jače. I onda krenula zima i nisam ni išao ponovo. Plus uveče kendo, nešto što sam od uvek htio da probam. Ranije se jesam bavio borilačkim veštinama kao što je Kyokushin na primjer i tako dalje, ali kendo sam od uvek htio i nikad nisam. I sad teretana i kendo su u istoj stali, drži isti čovek, tako da snimit ću vam i to možda malo da vidite o čemu se radi. Nego je problem što nema gužve. Nemam sa čim da se igram. Ali može da se radi. Dobro, znam da su ovi sezona godišnjih odmora i to. Pogledajte ovo je prazno. Prosto mi je nevjerovatno, šta se dešava. Trail, trail, trail and let go. Trail, trail, trail and let go. O, mesa. Haha. Kuća. Ja sam lud.
rekao gotovo je, otićiš, ubićeš. Otkud znam? Kako? Šta znam, da li se devojka zamislila ili nešto, da li je vidjela ono crveno. Ko bolje ja da odsviram nego da bude lete pešaci u nebo. Dobio sam skoro komentar od jedne bivše osobe, kao u fazonu, na tvojim snimcima kao ti šatro pomažeš vamo tamo, kao činiš dobra dela, ti u stvari nisi dobar, bla bla bla. Ima tu istine. Sad ću da vam objasnim i zašto. Da li znate šta je onaj double slit eksperiment u fizici, kada kroz prorez, kroz dva proreza pucaju u sredinu svetlost i gledaju kako se ona rasipa. U nekom trenutku ta svetlost se ponaša kao talas i pravi taj odsjaj na zidu, kao što bi talasi kad bi prolazili kroz te uzane prolaze, tako bi oni pravili taj, da kažemo, pattern. A kada se čestice, fotoni, kada se posmatraju, da li nekom optikom, da li kamerom, da li nečim, se ponovo vraćaju u fiziku čestice, to jest ponašaju se kao, da kažemo, sitne čestice koje prave totalno drugačiji taj pattern na zidu i totalno drugačiji rezultat eksperimenta u odnosu na to da li neko posmatra ili ne posmatra čestice koje su u fokusu. Isto tako na mene deluje ovo ovde sranje. Ja verujem da sam chaotic good, jebi ga, što bi rekli, to je dobar, haotično dobar. Da kada vidim nekog kome treba potrebna pomoć na putu ili nebitno, šta god da se desi, ranije bi bilo želim da mu pomognem, srce mi govori da mu pomognem, ali glava ima kočnicu u smislu, ma neko drugi će to da uradi, neko drugi će naići, neko drugi će pomoći. A ono što se dešava sa ovom kamerom jeste da od momenta kada pomislim do trenutka kada nešto uradim nema više te kočnice i gomilu stvari i loših i dobrih nisam jednostavno nisam ni kačio ni objavljivao, ne vidim tu neku pointu da tovarim kanal sa tim. Nemate kočnicu više, onda to postane malo jače od vas. Naravno, ne kažem ja da sam glup i da ne prepoznajem te neke paterne i ostalo, zašto to ljudi govore, zašto to ljudi rade, naravno da prepoznajem. Isto tako znam i kada ljudi prose ili šta god, ne daj Bože iz profesije, zato što ne znaju za ništa drugo. Ali prepoznaš kad vidiš starijeg čoveka pored pekare koji traži da mu kupite da jede, ili dete, ili nebitno. Prepoznate takve situacije, nije sve u životu skem, ima ljudi kojima je zapravo stvarno potrebna pomoć. Čovek koji leži u kartonima, koji zapravo ne traži
ništa, ali vi vidite u kakvoj je on situaciji i ono, duša jednostavno traži da takvim ljudima, ako ste u mogućnosti, pomognete. Eto, toliko od mog izliva mozga za danas. Tako da uvek gledam ono da pomognem ljudima, kako se zove, oko sebe. Ako je meni neko pomogao, pokušavam svim snagama da vratim istom merom. A ako je to nemoguće, naravno, ono, eat shit and die, jebi ga, ne možeš, to je to. Ako vam se ovako vožnje od kuće do posla i nazad uz izliv mozga sviđa, lupite like, share, zapratite me na Instagramu, imam nešto i malo na TikToku. TikTok mi je ono zadnja rupa na sviralu, tamo stvarno ono retko kad šta postavljam. Repeated content, jebi ga, sve da bi se feedovalo na YouTube, ali eto, ako svašta objavljujem na Instagramu najviše, što malo oko aviona, što muzike, pošto sam ono založenik za avijaciju i za svašta nešto, tako da eto, ako vas zanima nešto dublje, dođite na Instagram stranicu, svašta ima tamo.